ti si najmlađi na terenu, možda i u ligi. Ovo je bila velika utakmica u kojoj si ti, Boga mi, bio raspoložan i punio njihov koš. Pa mogu samo zahvaliti mojim saigračima što su me nalazili kad sam bio otvoren i to je to. Je li ovo tvoj rekord? Što se tiče broja koševa? Što se seniorske košarke tiče, da. Koliko trojki veše? Tri? Ja mislim da su tri. Ali bilo predivno veče i utakmica za pamćenje. Kari te gledao zajedno sa tvojim ocem. Je to bila inspiracija? Pa, jeste malo, bez obzira ko je u publici. Svaki dan cilje su mi je najbolji. Čestitam, bilo je ovo veče za nezaborav. Hvala puno. Novac koji je sakupljen ide za Malu Milu, sve to, sve ukupno, bilo je lepo. Čestitam, samo napravo.